Te traume, pa nije ona VD direktno. Da, zbog te traume me je onda objašnjavala i te komplekse. I ja sam vremenom kroz realite, zato sam ti to pričala kako sam odrasla, tako sam to. Ja sam bila sigurna da to nema šanse neke stvari. A to ti je sve usađeno, detinjstvo, ovo. Na primjer, neka situacija nisam mogla da verujem, da to je pobio od prozora, znaš. Plašim se prozora, čoveče. I, brate, to je takav strah, kao da će neko da iskoči, da neko stoji, da me neko gleda. Svaki prozor, ne mogu da spavam, kao da me progoni, nemir, osjećam i sve. I, brate, mene, ona, brate, imali smo seansu i baš o tome, vrati i na kraju dođemo do zaključka da moj brat, kad sam bila mala, pošto ja ne sam, prvi horror film sam gledala s njim. I u tom horror filmu je bio neki što je išao kao proganja u snovima, nemam pojma, sad. I mene je brat čekao da zaspim i našao tu masku i uzeo nož i pokucao na prozor i to. I onda mi je radila neke terapije, nešto. Znam, vraćala to ono da ti pričaš o prošlosti, da sve živo kaže. Da. I, na primjer, sada imam još uvek zent, ali, na primjer... Sad znaš šta je i neko pilata. Znam šta je i kao da se borim, da sam svesna da se borim s tim. Znam. Šoko. Nisam je dugo čula, Vendor je ostao, kako se zove, ima rekao da će mi da broj njen. Nisam se čula sa njom 4 godine, ali mi je mnogo, znaš, ono, pomogla. Mnogo dobro rekao. I pila sam, na primjer, 3 meseca mi je dala te neke tablete, tad kad mi se desio taj smrtni slučaj i to. To je neki lek koji 3000 kutija se samo proizvodi. Neki Asantra. Asantra? Da. Slavija Med, sećam se to, znači ono da pije naš vrh. Ono čisera, se ono kroz sreće nešto i dala mi je Xanax, ali samo mi 3 meseca mi je trajala terapija. Da. Evo, tad nikad ništa nije lek, popilo se ono što pije za srce. Hvala Bogu, da. Mogu, znaš, meni jebe emotivna strana, meni psiha kao psiha je jaka, ali me jebe srčanost te emotivne strane. Tu ja padam. Da. To mene pojede. Odlepiš za neko. Da, ja to se sad tamo ozbiljno. Ona meni reka, ti koliko si najbolja za reality u smislu tvojih reakcija, svega, iskrenosti i toga, toliko si loša za sebe. Ti si najlošija za sebe u reality. Takav profil. Ko mi ti isto, takav ti i mi ti. I ovo, šta sam krenuo ti pričao? Da. Da, došao je tamo i... I njega sad, znaš. Da. I onda sad predavanje da mi, kao smo došli ovde, da to se tako ne radi, on, ja kažem, nebitno, ode. Ni ono, ni sačko, malte ne da se govorimo. I sad komentarišem, dobro, ja rekao, moguće, posle mesec dana, da je sporno što prvo mene su rekao, digli gore, zvali me, vukli me za ruku, otpust, strofref, čao. Ovaj, 2,5 minuta, brate, ne znam koliko. Ni toliko. Pa gledaj, ako je strofa, referent, to je 3 sekundi. Ti, Rešić, kad ste jedini to ono profi odradili, pa, ispeglali, svišao dole, čao, zdravo. I kažem ti, ja sam ti, ovo je pogrešio jednu, upale tu nebitno, aj, moli me kurat. Ja gruje iskreno, ja mislim da treba to da radite i na žurci i ovo i ono. Ošte mi nije bila poenta to, niti da nekog omaložem, spustim, nego u smislu da je postalo među... Ali jedan nisam procenio, kako ti razmišljaju, ne bih da se pričati. Pa da. A ti shvateš da sam samo tebi prišao, da čuo sam od 10 ljudi ovo isto. Ja sam tebi prišao baš namjerno da ti kažem da sutra kad izađe klip, da se ne pronađeš u njemu. Jer sam ja rekao ovim rečima, što i mislim, stojim iza toga, da pojedini reality igrači ne odgovara im, kako ti kažem, ne odgovara, nego ima sigurno doze ljubomore neke, da sad mi pevači došli, tu mi će da se promovišemo, napravit ćemo nešto, sutra kad se izađe iz tog realitija, mi ćemo da radimo taj posao tako, a taj neko, kako ti kažem, ne promoviš ništa. U smislu, ne znam da li me razumeš. Uvek ima ta, potomno i među... Ne znam da li me razumeš, ali gledaj, ali smo odnosili te prvo, sve što reći da... Vjerujem da ima između vas kolega, mnogo više. Vjeruj mi da ima između vas kolega, samo što... Znam, a ja nisam tako, mene to ne... Znam, a možda to misli sada, vidjet ćeš kada će za drugo. To sam čuo, da bude. Vjeruj mi. Evo, na primer, naš ko nije, na primer, a ja smatram da si ti takav profil kao što je Sandra Rešić. Vidjet, ja neću pričam ona. Navu čega? Sandra, Sandra boli kurac. Ona dođe i zabere pesmu koju odgovara. Naravno, i znaš sam koliko si... Ona je sa mnom radila za Drugoviziju. Nismo imali tada, nije nam dolazio da nam uzme ono tonalitet, pošto dolazi nema, ne znaš, Obama, to kako ide, minus ovo, ono, eto. Dobro, mora da se... A nije tad bilo, nego smo dobili MP3 i to. I ona je otišla, imali smo taj seks, samo seks. Ona se nije potresla, devojka.
Bilo je krivo što je to moglo mnogo bolje da zvuči. Treba te noviti, brate, znaš ti koliko to znači. Ali, ja mogu samo da prebacim u pored policu. Ali isto ti je što bi prebacivala kad možda uzmeš tu policu. Ne kapiram, pravimo dupli posao. Jel me razumeš što ti kažem? Šta ti kažem, ja mislim, ja ću svakako, meni sve jedno, morate, mogu da ti prebacim stvari u tu policu. Šta kako se zove, ja bez police neću sigurno da ostanem, jer ja isto nemam policu, a vi imate pet, nije fair. Gledaj, znaš koliko intonacije znači? Ne kažeš Banetu i Lux. Ne mogu, hvala ti. Pojasni. I Lux isto, ja znam koja što ima. Ona ima isto pet polica Subotića. Ja nemam ni jednu. Šta se toga? Da nisi, tako. Bre, ti mene top. Intonacija, ako je visoka, ti možeš da blamiraš da kaže šta je ovo? Ali gledaj ovo, ali isto tako. Znači, ne možeš ti da izvučeš nešto ako je previsok. Ja ne mogu da izvučem žensku pesmu. Da, ne, razumim ja tebe što hoćeš ti da kažeš. Hoću da ti kažem da... Vidi, nije problem da je greška pola tona gore da... A problem je ako je to lipo dva iznad nego što imamo... Ne, sam ti kažem da, na primjer, ona nikad nije imala to kao... E, ovaj ono, nego ona voli. Kako ti kažem, ono, valjda zato što ste bili na takmičenju, pa valjda drugačije. Ma, mi smo prolazili tamo sve i svašta, četiri godine sam se takmičio i ona isto, ako ne i ja. Stekli ste tu sigurnost i sve, i onda vama je to ta prednost zato što se takmičarskog duha i nemate to. Ne, ja tamo sad, da sam za drugoziji prvi ili deseti, meni isti kurac. Meni je bitno ja kad završim, kad otpajem pesmu, da sam ja zadovoljno svojim pristupom. Da mi to najbitno, boli me kurac koji će biti kurac. Druže, sjedno, veruj mi, Ruja, ja to toliko volim, tu kreativnost. Ja, na primjer, nic znam da pevam, nic sam nikad išla na ples, ništa. Ja toliko volim taj zadatak, toliko mi je to bitno, zato što veruj mi. Čuo sam da si ti u Stira izjavila da si uvek bila u vrhu. Od svih, sve za drugovizije najviše pobedila. Svih. Možda nisam pobedila, ne znam. Znaš što ovaj reality, za razliku od drugih, ti pruža da zaista pokažeš kreativnost. Ok, ja ustanem, ja volim da komentarišem, da dam nešto svoje. Kad me neko nešto zaintrigira, naprimjer, meni je najinteresantnija u posljednje vreme tvoja tema, to. Ja sam isto tako i kada je bio Edo, isto. Zanimljivo mi je profil kao tvoj, tvoja ličnost, da gledam reakcije i tako to. Skapirao sam je to sve. Ali, veruj mi da ovaj reality ti nije samo crnisto. Veruj mi da ti daje redko koje reality ti da. Ti kad otišao za drugu viziju, druže, to ti je profil. Ti kao da si otišao na scenu... Na Euroviziju, da. Kunem ti se od voditelja, od svetla tu. Znaš ti kako mene adrenalin spuca, kako se ja osjećam ispunio. Meni kad je za drugu viziju, meni dve nedelje posle za drugu vizije, ba sve ti je lepo, bolite kurec, zaboraviš na crnstvo. Onda imali smo da radimo te nedeljne zadatke. Nemam pojma, svašta smo imali. Druže, ja to obožavam. Znači imaš zbog pojedinaca ti nekad paten zadatak i sve, ali ja to da... Ovo je jedini gdje ti možeš da pokažeš svoju kreativnost. Da. Kapiraš što ću... Da. Nije ti sve to što kaže ovaj crni stup. Da, trebaš da ustaneš da kažeš svoje mišljenje da bi vidjeli kako razmišljaš. Ali nije to samo to. Onda smo imali maca, tamo imamo pozorište, pa smo imali predstav. Isto, znači ti ovdje možeš da pokažeš šta hoćeš, koliko ti je dato. Znači, e sad, gledaj ovo, neko misli da samo to i svađa i da imaš priču. Verujem mi da nije. Verujem mi da se dešavalo da, na primjer, ljudi uđu u vezu to da su neprimatni, da ga nikog ne boli. Da. Nezanimljivi su. Vide, osjeti se kad je nešto na svijetu. Osjeti se, bravo, kad je već tačko nešto i kad je pravo. To možda što mi ovdje komentarišamo kao, e, super, bla, bla, bla. To ne znači da napolju je, brate. Da. Isto, mi to tako gledamo, mi među naše te favorite, naše tripovanje, to. A jedini ko zna kako stanju ljudi napravo. Da. Evo, gledaj. Oni sve vide, brate, mi ovdje koliko vidimo. Ja sad, niko ne zna, i svi imamo podršku, i svako ima svoju publiku i sve. Ovo, brate, ne gleda 10, 20, 30 hiljada ljudi, bre milijonski ljudi. Nema ko ne gleda, ne znam, ono,
A Amerika, na primjer, ja nisam mogla da verujem, stvarno, više se gledamo dijaspora Amerika i to nego ovdje, što Beograd i to, to je pička. Da, Beograd ništa znam to. Tako da, znaš, ono, meni je, ja volim, na primjer, to, da to bi baš ne baš, da, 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 učim se. A čebe ne ima? Gotovo mi to je za televiziju, na tim stvarima i to. Ja, znaš, nije to samo još kao rođen, ti sad imaš pa ćeš beš rođen. Da. Imaš sve. Da. Da pokažeš. E, nešto onda dođe. Onda dođe da su nesigurni u sebe, što ti kažeš kad završi razdob da nisu zadovoljni. E, to je njihov problem, da. Nezadovoljstvo, iz nezadovoljstva kreće sujeta. Da, što to je tačno. Što si ti dobio, ovaj mi je dao 5 poena, ovaj mi pao, dao 10 i to uglavnom među prevačima. To sam čuo. Ja ne mogu da čekam 10 kuka kad ne znam da pravo. Možeš da čekuješ kad odradiš top nastup. Pa da. Naprimjer, onda kad si igrala sa Gagem, onaj Michael Jackson. Dobro jeste, da. Urediš se kad ti ne daju, znaš da si igrao top. Pa ne uvredim se, nego mi možda mi bude krivo, znaš. Pa dobro, to je uvreda. A ne, počnem da ti kažem da pričamo za drugu stvar, kada pevači kiki. Da, ma da, to je kao. Ovo vidi, ja sam tamo 4 godine takmičio, isto po tim svetom.